mano, znaš, da ne bude baš samo ono. Ne bude im baš uvisak. Dok je okej za ono neki snijeg, možda malo glupno ovako, ali ove bijele fleke da pitanje bio ovako. Doći, kupit, da im put... Njima vrate još i PDV tome stvari. Njima vrate 22%. To smo rekao, bez povrata. Isto ispati, doći vam ovdje. Neka vi to ne to nekako. Ostavili ste nas da se izmiti.